do jedno kako si mislio da volku vreću kokaina prebacimo u Hrvatsku? Pa fino, brate, preko granice. Pa stoko, jedna 30 kila kokaina si strpao u vreću za smeće. Misliš da carnici neće primijeti ovo preko granice? Ajoj, pa mislio sam da ti to sakreš u svoj anus. Pičko jedna, kako će mi 30 kila kokaina stati u šupak? Ličim li ti ja na kravu? Pa malo ličiš. A koliko ima do graničnog prelaza? 8 kilometara. Jebem te 8 puta! Ti znaš da sam ja najveći jebač, ali ja sam se, brate, usro, mene je proćeralo! Pa nisam znao da su tolika vagina, da sam znao strpao boni 30 kila kokaina u tu tvoju veliku vaginu. Nisam ja kriv što imam vaginu! Ha, izlaz, idemo pješću u Hrvatsku. Majmune, razbit ćeš nam staklo. Pa šta ja ga razbijem? Znaš da imam najjače staklare, med i rusku u Bostonu. Ajoj, pa neće on iz Amerike doći zbog nas. Hoće ako ja kažem, kad se Obama napio, kad je napravio svadbu u Bijeloj kući, kad je sve polupo, oni su sve živo postaklali. Gdje su ona dva glupa busanca? Gdje je moj kokain jebaću iz kurce? Onaj debeli, pogotovo da njega jebem, na njega imam pik. Ko je te kurac, baba? Pička ti materna narkomanska, ta će baba šmrkati dok bosanci ne dojdu. Jebem ti materu sve šupka na koga se ubacio! Bako, nemoj me samo jebati! A što više šmrčeš taj kurac? Jesse Famio je imao snijega u Bosni. Tebe ko da je neko pištoljem udario? Evo 30 kila. Hajde ukućeno, baba, broj pare. Gdje ste vi bakini narkomani? Marko, ja sam gladan. Sine moj, najedi se govana. A šta se ti smiješ, da ti moj onu kućera? Čudno se ponaša od one zadnje ture što ste joj uvalili. Nisam ja njoj ništa uvalio. Dede, ti mršavi, ponesi tu vreću. Nisi ti mršav, pička ti materna, gdje si krenio, jebem ti materu pičku. Jesi došao da me jebeš? Pa ne bi ja tebe, Bako, ko ni mater svoju. Eto kakav si ti jebač. Bako, jebe mu mater, ovo su moja braća. Stavno ti kurac u ustima. Nikad me od njih dvojice niko jebo nije. Napušite se kurca sve trojica, daj vamo tu vreću. Kaj pomozite da stavim ovu vreću na stol, preteško je. Eto, Bako, točno 30 kila. Šta 30 kila? 30 kurčeva ovdje i 29 kila. Šta 29, kučko stara? Jebat ćete moja kara. Ne bi ti dala ni da sam mlada. Daj, Bako, nemoj nam sad jebavat, mate. Sad ću vam jebat materu pičku sve trojici, bando jedna. E sad ću ti ja odzet nevinost. Stani toga, šta ste se napali koji kurac? Zeba jebat ću je. Nebo jebat ću ga. Nemojte se sad jebavat. Pa Bako, ti mene pogodi. Baš tu pičku materu teški narkomane. E jebo me, baba. Počivaj u miru, narkomane jedan. Ja sam najveći narkobos na Balkanu. Ja sam najveći narko na Balkanu. Bako, vaša roba je stigla. Je lo kokain, majku ti jebem u pičku. Je lo kokain, a? Šta je ovo Je to kokain? Mamu ti jebem u I ovo scenarij. Nema veze, bit će.